Deco, upoznajte Bernija, ptičicu koja će nam pomoći da naučimo životinje. Da li ih vidite? Uskočili su u voz. Sve male životinje su u svojim vagonima. Zec. Mačka. Pas. Ovca. Patka. Medved. Pile. Krava. Prase. Majmun. Hajde da još jednom pogledamo voz koji prolazi sa svim životinjama. Zec. Mačka. Pas. Ovca. Patka. Medved. Pile. Krava. Prase. Majmun. Pogledaj voz koji kreće. Sretan put, male životinje. Ćao! Zdravo, deco! Hajde da letimo sa cveta do cveta sa malom pčelicom i učimo boje. Crvena. Žuta. Plava. Zelena. Narandžasta. Ljubičasta. Bela. Crna. Roze. Svetlo plava. Brown. Siva. Sada kada smo naučili sve boje, hajde da ih ponovimo. Crvena. Žuta. Plava. Zelena. Narandžasta. Ljubičasta. Bela. Crna. Roze. Svetlo plava. Brown. Siva. Vreme je za spavanje, pčelice. Laku noć i slatki snovi. Ćao! Zdravo, deco! Hajde da učimo o voću. Ali to nećemo učiniti sami. Crvić, mali crv će nam pomoći. Eno ga! Zdravo, crviću! Crvi žive u prljavštini i veoma su korisne male životinje.
Oni prave mnogo rupa u prljavštini da bi mogli da dišu i tako biljke mogu da rastu. Crvić voli voće i pokazat će nam ih sve jedno po jedno. Jabuka, banana, pomoranđa, kruška, višnja, limun, lubenica, jagoda, ananas, grožđe, mnogo je više voća koje ćemo drugi put naučiti. Voće je ukusno i veoma zdravo. Šta kažeš, Crviću? Da ponovimo voće još jednom. Jabuka, banana, pomoranđa, kruška, višnja, limun, lubenica, jagoda, ananas, grožđe. Ovo je samo neko voće. Ćao, Crviću. Hvala ti što si nam pomogao. Ćao, deco. Hej, deco. Da li ste spremni da naučite oblike? Ali nećemo sami. Mala pčela će da nam pomogne. Eno je. Zdravo, pčelice. Da li želiš da nam pokažeš oblike? Vidi, svi su u vozu. Idemo! Trougao, kvadrat, pravogaonik, mnogougaonik, krug, elipsa, srce, zvezda, dijamant. Ima još mnogo oblika koje ćemo naučiti nekom drugom prilikom. Šta kažeš, pčelice? Treba li da ponovimo sve oblike koje smo naučili? Trougao, kvadrat, pravogaonik, mnogougaonik, krug, elipsa, srce, zvezda, dijamant. Voz kreće. Zbogom, pčelice. Hvala ti što nam pomažeš. Ćao, deco. Zdravo, deco. Hajde da napravimo piknik u povrtnjaku sa našim prijateljem malom gusenicom. Tu možemo naći mnogo ukusnog povrća. Mala gusenica voli povrće. Ali gde se ona sakrila? Oh, eno je. Ona jede zelenu salatu. Zdravo, kako si danas? Dođi, hajde da zajedno naučimo povrće. Šargarepa, kupus, paradajz, krastavac, crni luk, tikvice,
krompir, paprika, patliđan, kupus. Ovo je neko od svežeg povrća koje treba da jedemo svaki dan, jer je zdravo i ukusno. Mala gusenice. Da ponovimo svo povrće koje smo naučili. Šargarepa, kupus, paradajz, krastavac, crni luk, tikvice, krompir, paprika, patliđan, kupus. Bravo, deco! Hvala ti, mala gusenice, što si nam pomogla da naučimo povrće. Ćao!